Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Pošto vlada neki veseo virus koji nas drži u klinču već evo nedelju dana, bogami, danas ću spremati jednu čorbicu od krompira i slaninice, ne bi li nas malo digao na noge. Uživajte! Prvo ću isjeckati sve što treba da se isjecka, da kasnije ne bi gubila vreme, pa ćemo onda redom sve kako treba. Ćemo na malčice ulja propržiti slaninicu koju ćemo kasnije izvaditi i odvojiti sa strane. A na tom istom ulju ćemo onda sve ovo ostalo povrće dinstati i dolivati vodu. Slaninicu smo odvojili sa strane, sad ćemo da propržimo crni i beli luk na onoj masti od slanine. I kad se to izdista dodajemo krompir i šargarepu. Luk nam se izdistao, sad ćemo dodati krompir i šargarepu. Kad se to malo prodinsta, dodat ćemo vodu i bujon od povrća. Sipamo prvo vodu i kad provri, dodajemo bujon. Sad ćemo da poklopimo i da pustimo da provri. A za to vreme rasmutit ćemo kocku povrtnu
u vreloj vodi. Evo, voda je provrela, sad ćemo da sipamo bujon od povrtne kocke, da poklopimo i da ostavimo da se kuva. Povrće nam je iskuvano, sad ćemo malo odvojiti sa strane, ovako ove kockice, a ostalo ćemo izmiksati štapnim mikserom i dodati začine. Nećemo mnogo. Tako, a ovo ćemo ostalo da izmiksamo. Izmiksali smo, odnosno usitnjeli, i sad ćemo vratiti samo još malo da prokuva s ovim ostalim neseckanim delom i da dodamo začine. Znači malo ljute papričice, malo bibera, malo soli, nećemo mnogo jer je bila ona kocka, i peršu. To lepo promešamo. Baci ključ i gotovo. Evo ga, krčka, možemo da isključimo. Kad budemo servirali, servirat ćemo lepo sa onom slaninicom odozgo, da to izgleda po propisu. Stavimo malo udozgo slaninice. I evo, naša čorbica što leči dušu i telo je gotova. Jedva čekam da počnem sa terapijom. Tako da nadam se da ste uživali, da ćete je praviti i javiti nam utiske. A mi sad odosmo da pojedemo ovo što smo napravili. Ćao!